U pozorišnoj pauzi posle odlaska kod zubara stiže kao vetar na mesto koje najviše voli. Gilda. Oduvek je, kaže, u svemu tražila lepo, čak i u najružnijim vremenima i ljudima. Dok pijemo kafu, duhovito, kao i uvek, priča o najvećem očaju našeg naroda posle uvođenja nadzornih kamera, pa se više ne sme na pauzu od 2 sata usred radnog vremena i konstatujemo kako smo imali sreće, jer naš posao nema pauzu, a kamere nam nisu neprijatelji. O životu na pauzi, bez pauze i kako prepoznati dobre, ali i koji su prvi simptomi loših izbora, sa Natašom Ninković počinjemo razgovor o tome kako smo se u ovom našem realnom svetu našli u baražnoj vatri između filmske Gilde i pozorišne Lady Macbeth. Pošto smo mi u Gildi, ajde. Ti si završila sa Lady Macbeth. Da. Jesu li žene u Srbiji više Gilde ili Lady Macbeth? Bolje rečeno, da li se više isplati u Srbiji biti žena Gilda ili žena Lady Macbeth? Lady Macbeth sigurno ne. Uh-huh. U kom smislu? Mislim, kad kažeš Lady Macbeth, ja nikad nisam ni želela, baš zbog toga da nisam se nikad razmišljala o tome da bi jednog dana ono, kao igrala tu ulogu, iako kad sam je dobila, razne glumice mi koleginice su mi rekli, jao, pa to je san svake glumice. Zato što to nije način na koji ja razmišljam. Da je bio možda neki drugi reditelj, da mi je rekao nešto drugo, da mi se nije pokrenuo stomak, ja ne bih nikad rekla da. Aha. Jer mi to ne bi bio prvi put da sam tako neku naslovnu ulogu odbila, zato što ništa nisam osjetila u tom pozivu ili razgovoru s nekim rediteljem što me pokrenulo. I onda ja prosto kažem ne, zato što me ništa ne pokreće. Aha. Ovo kad me Jagoš pozvao i rekao mi, bukvalno na prve 2 rečenice moj stomak želudac je odreagovao. Otešla sam kući, samo još jedan put onako prelistala, nazvala ga i rekla da, apsolutno. Mm-hmm. Ali, znači, tu je bio Jagoš, tu je bio i moj partner Dugalić. Znači, to je bez toga ništa. I eto ti kreacija. Da, povodom ovoga što sam rekao, ću biti samo izvođač. Eto ti kreacija, znači nisi izvođač, to uvijek tako kao izgleda. Pa dobro, ja jesam autor tog malog dela, ali ti kao cijela predstava, kad kažeš ili ceo film ili serija, to ne zavisi, si jedan mali delić nečega što je postavljeno na tanjiru. Aha. Eto, ja samo prosto, mi je žao što ja, eto, mislim, iz bukvalno osjećanja konformizma, nikad neću biti tako autor, ovako kao ti. Kažem, evo, sad sam producent, pa ja organizujem ili nađem pisca koji će da piše, pa kažem u kom smeru. Imala bi ja potencijala, mislim, kapaciteta za to. Nesumnjivo. Ali, eto, mislim da volim mnogo život. Nego da se vratimo život. Mi ovim ženama da, u Srbiji. Da, otišli smo daleko. A i, mislim, znači, Lady Macbeth ne isključivo zbog toga što radeći tu ulogu, to je tako jedna strašna energija. Niko od nas nije rođen zao, tako ni ona, ni ona, niti ona samo to. Pre svega, ona jeste ono oličenje, prva ono, asocijacija za zlu ženu je Lady Macbeth, ali njih dvoje su, to je dvosmrna ulica, mm-hmm. oni kao par čine to. I ne znamo mi kako bi mi reagovali, šta mi negujemo u sebi na razne iskušenja. On joj je dao ruke jedno iskušenje na koje ona umjesto zahvalnosti rekla malo mi je. Pokazala se tu njena alavost. Takvi ljudi, alavi koji misle da su zakinuti, takve žene, preterano ambiciozne, to vodi u čistu propast. Tu energiju koju sam ja osjećala i s kojoj nisam mogla se oslobodim, ja sam imala razne padove tokom rada na toj predstavi. Ja nisam mogla da spavam, apsolutno imala sam, ne znam, reakcije na koži, jer to je prosto, ja sam posle tog procesa rekla, u stvari u toku tog procesa, ja više nikad se neću ljutiti na takve ljude, ja ću ih samo žaliti. Ali za istinski žaliti, jer treba to nositi i ići u život sa tim, to je takav jedan teret, to nije ljudsko, to ne pripada našem biću. I otud mislim da je sve bolje od preterane ambicije i
ogorčenosti jedne koju ljudi misle, jer ljudi prosto misle da im više pripada, znate te ljude, mi smo okruženi takvim ljudima, koji misle stalno da im više pripada nego što im je dato. Ja prosto mislim da je uvek negde problem i ključ u nama samima, a ne u spoljnoj okolini. Pa onda ako ništa drugo, onda si nedovoljno socijalno inteligentna da vidiš šta to prolazi, pa da vidiš da nađeš nekako put gde dođe tvoja, da ono što ti želiš da budeš, da dođe, nađeš put za to, kao stvorenju tome. I zato je sve bolje od Lady Macbeth. Naravno da je to i bila poenta, jer je sve ono o čemu ćemo pričati zapravo život. A tvoj život je gluma. Između ostalog. Apsolutno između ostalog. Ne mogu da zamislim njega bez, ali mnogo ja volim privatan svoj život, svoju porodicu. A može to da se napravi, ta ravnoteža? Evo sad u ovom trenutku verovatno neki mlađi ljudi koji nas gledaju razmišljaju o tome u vremenu u kome žive, jer to jeste neki vek u koga smo mi upali, bar moja generacija. Ovo jeste njihov. Znaš i sama imaš već ono kao dvoje takvih koji žive u nekom drugom veku. I njima izgleda da neće opstati i da ne mogu da opstanu ako ne uzmu sad odmah sve. Ne postoji. Ja decu koliko god mogu, mislim, uticaji su razni, naravno. Ali stalno, mislim, razgovaram s njima na tu temu da ne postoji uspeh za 15 minuta. Ne postoji brza lova. Ne postoji, mislim, postoji, ali to tako i toliko i traje. A naš život gledaš kao neki dug maratone, kao neku trku od 100 metara. I ja u to ne verujem. Ne verujem u ništa što je brzo sve i odmah. Ja imam čak tu energiju da... Sem u isparkiravanja automobila. I razne stvari, dnevnih, koji je meni gubljenje vremena. Ovih rutina. Što brže da to apsolutno bude. To ne volim te, imam neizdrži jedan u sebi za takve stvari. A zašto imam neizdrži? Da bih onda mogla da uživam u onome što volim i da se potpuno posvetim. Može da se napravi ravnoteža, apsolutno, za to potrebno opet, naravno, zavisi ko vam je partner. Mnogo je bitan partner, pogotovo u životu jedne glumice, na ovim prostorima, jer još uvek imaju neke predrasude prema našem poslu i verovatno... Čekaj, je li moguće da se ništa nije promenilo dana kada si odlazila u Beograd na toj Trebinskoj stanici gde su ti verovatni roditelji koji prate buduće lekare? Rekli mom tati, šta vaše studira glumu? Jao, šta ćeš, djeca ko djeca. Toliko o tome. Moj elektrotehniku, moj pravo, obično pravo. I svi, a vaš glumu. Šta ćeš? Djeca ko djeca. E pa jeste, promenilo se naravno u tom smislu, ali u životu partnera to trebaš imati veliku snagu, samopouzdanje i mislim biti partner neke... Pa ajde, evo kao glumice ili sad, ne mogu da kažem sad, nisu sve profesije javne iste, ali živimo u takvom okruženju da su predrasude nama prirodna stvar. Pa je li ti pomagalo recimo to onda, je li ti dan danas pomaže što si se vraćala uvek u Trebinje? U kom smislu pomagalo? Pa u smislu kad god se ovde nešto ili negde u tvom životu poremeti, da je Trebinje uvek tu, da su tu roditelji, da je tu porodica i da tu postoji taj jedan mir koji ti znaš da postoji na planeti. Pa nikad ja nisam razmišljala na taj način. Ja inače nisam osoba koja beži kad ima neki problem, pa idem negde drugo da ga rešavam, jer ti tamo negde drugo si ti i nosiš to sa sobom. Ja sam od onih ljudi koji prosto voli nešto sada raščisti to sa sobom, pa onda da odlazi. Bilo na odmor, bilo na šta god, ali prosto moram to da raščistim prvo sa sobom. Ne volim s tim nemjerom bilo gde da idem. Čak tad volim neku gdje se osamim i da se preseberem i da vidim gde je problem. Da se pregrupišeš. Da, ja volim da se bavim na taj način sobom i da raščišćavam stvari. A Trebinje mi je uvijek bilo, mislim, prosto to je moj grad, to je moja kuća, moje podneblje. I uvek se tamo rado vraćam i osjećam se ono svoj na svome. Gde mi je pomagalo? Pomagalo mi je to jedno zdravlje koje dolazi sa tog podneblja, bih ja rekla. Iz mog grada, pa mislim, iz moje porodice konkretno. I kad god u životu negde, pa kad imam neke dileme, onda ja prosto shvatim da to nije moj put. Bez obzira koliko ome, kažem, vrati se ti, Nataša, Trebinju, vrati se ti tvom zdravlju, to si ti, ovo,
je za nekog drugog. I pa, tu mi je pomagalo. Tu mi je pomagalo da prosto negde ne izgubim sebe. To, jer to je jako teško danas, iskušenja su velika i živimo u nekom svetu gde su stvarno vrednosti. Ajde, više to je sad tako izlično pričati o tome, jer stalno nešto pričam o tome, a sve prisutno je. Ali je meni to nekako jako bitno za moje funkcionisanje. Jer ja sam sebi najbolji parametar, da li nešto radim dobro, da li u nekom odnosu, u poslu, bilo u porodici. Moje unutrašnje osjećanje mi je najtačnije. Pa koji je prvi simptom, evo sad, za ove mlađe ljude koji misle da sve mora na jedan način i to onaj koji obično bude pogrešan, posebno za one koji su tananih duša. Koji je prvi simptom, taj spontani prvi simptom da znaš da to nije tvoj put? Ja osjećam odmah nemir. Osjećam stomak i ako da nekad mi mozak govori ne, pusti ti stomak, ovo je tako dobra prilika kad sračunaš pa vidiš pa sad. Međutim, ako i dalje, evo sad sam imala nedavno jednu situaciju, i dalje to meni radi, pa se ja pitam, pa želim da proverim, pa pitam je prijatelj, jedno pitam muža, pitam šta, pa i dalje, bez obzira šta oni kažu, ovo ne prestaje. Ja sam apsolutno protivno svakom, recimo, razumu ja idem za stomakom. Mislim, već posle toliko godina, a i ranije sam to uvek pratila, da. Prosto znaš u čemu se ti osjećaš se dobro, u čemu nećeš. I postoje neke dobre stvari, ali prosto ti osjećaš da to nije tvoj put. Ali zato je potrebno dobro poznavanje sebe. Mm-hmm. I tako. Pa imamo li mi sad vremena baš da se toliko zagledamo, a posebno sad u ovo vreme? Mi možda glumci, ja stvarno uživam u svom poslu i između ostalog i zbog toga što se mi bavimo svakodnevno analizom drugih ljudi, drugih karaktera, samim tim sobom. I tu nema laži, pošto kad misle gluma, pa to je neko se nešto folira. Čim ti foliraš, to znači da ne glumiš. Mi se bavimo u stvari istinom. Jer samo ona može da drugog čoveka uvuče u neku priču, da se poistoveti, da on natera njega da razmišlja, da nešto promeni kod sebe. I ja zaista mislim da zato i volim toliko moj posao, zato što pogotovo pozorište, jer tu imaš više prostora, jer ti nekako tu dolaziš do bolje verzije sebe. Mm-hmm. Jer radeći na tako neke stvari, ne izađem nikad ni iz jednog procesa, bez obzira na epilog kakav na kraju bude ta predstava, ali meni je najvažnije da ti uđeš da misliš da to može biti dobro jako. U životu isto? Tako je. A sad šta će da bude? Ali ti izađeš, uvek nikad nisam izašla da nisam nešto naučila. A šta si naučila od Hollywooda? Pa nisam. Ja stvarno ne mogu sebe da pričam o tome, jer to je za mene bilo jedno usputno putovanje koje ja nisam, koje bi možda bi moglo da bude moj neki put. Međutim, ja ga nisam otišla. Nisam ga probala, to su sve ipak bili male neke epizode. Tako da ja ne mogu da pričam o tome, ne osjećam se da sam kompetentan da pričam o tome. Ono što sam videla tada iz tadašnjeg mozga, moj stomak mi je govorio da nisam se dobro osjećala tu, nisam videla neke srećne ljude, tako videla sam tu crku samo za biznisom, pošto je naš posao tamo biznis. Mm-hmm. I zbog tog biznisa bi svi prodali sve, dušu, sve. Znači, to je jedino merilo koje se računa, u stvari. Jer koliko si uspešan, tamo uspeh znači neko ovde. Tamo uspeh znači pun novčanik, tamo uspeh znači moć. A ovde to ne znači. Ovo je sve suprotno. Da li si ti sada mislili, recimo, tada kada si to isto ti zaigralo u stomaku, da će se to desiti i ovde na jedan način? Nisam ja tako razmišljala. Jesi još razmišljala da će to vreme, iz tog vremena, da će ovdje kod nas biti baš ovako kako je sad? Nisam ja tada uopšte imala sliku tu. Ja sam, šta mene čeka ovdje? Uopšte nisam imala sliku tu. I ja sam samo želela se bavim, ja sam samo shvatila da ne bi mogla da radim svoj posao to, ono što ja volim pa da to istražujem, nego apsolutno sa svojim imenom i prezimenom. Ja sam tamo minus na kasi, ne ja, nego bilo ko od nas koji dolazi s ovog područja, jer naša zemlja ne postoji na karti, filmskoj mapi, svetskoj ne postoji. I da tad je mi rečeno, najbolji taj agent iz CIA su meni rekli, odnosno pričajući sa Oliverom Stoneom, na taj telefon je zvao iz Njujorka, na video call, oni su rekli, pa čekaj, gde je njena zemlja, da se ona zove Žilijed Binoš, vidi gde je naša i na karta stoji ispred njega, vidi gde je
naše područje gde možemo da delimo. Se zove Penelopa Cruz, tada isto, znači 90, to je bila 97. 8. Vidja, šta je, gde je njena zemlja, pokaži mi je, ne može da je nađe. Onda ja kažem, pa evo ovde negde. Znaš, otprilike prsom i ti shvatiš, to je to, ta karta je to i ti... Jeste razmišljali o tome da si ostala ja, eventualno kako bi morala se zoveš, verovatno? Ne, ne budeš Nataša Miković. Možeš da budeš, ali ne možeš ti nikada da dobiješ ono A projekte, ne možeš nikada da radiš ono što... To znači, išlo bi, to bi bio za tebe biznis, jel? A ja to nisam, ja sam doživljala svoj posao koji je isključivo moju strast, moju ljubav, koju ja sam želela da se bavim tim. Ja, i mi smo takva neka generacija bili, tako smo učeni od profesora Vlade Jeftovića. Prosto nismo razmišljali o popularnosti. Ti si kao, ha, ti ćeš jednog dana biti popularan, to je normalno, ali kako popularan? Ne smeš da snimiš reklamu, ne smeš da igraš u seriji čak, zavisi kojoj. Ma, potpuno sve suprotno. Nego ti moraš da imaš svoj put da budeš. Tako, mislim, i ja, sam, ja bih uvek opredelila se za taj put. I... Pa dobro, to se i uči, verovatno, pa eto, to, i kod kuće. To je put. To je put za koji duge staze. To je put za maraton. Ovo sve, sad sam popularan, sutra više ne znamo ni kako se zove, to ne, prosto, svako može biti popularan. Svako u ovoj zemlji, u ovoj zemlji može, svako. Pa samo upalite televiziju, pa kad vidite, pa mi živimo u zemlji gde nekim ljudima, mislim u normalnoj zemlji, ne bi bilo dopušteno ljudima da priđu u nekoj kulturnoj ustanovi. A ne da na nacionalnoj konferenciji su oni još frontmeni tih televizija. Mislim, prosto je, zato je, moj inače savjet, ja sam jako neinformisana žena. Aha. I to je moj spas. Ja sam neinformisana, baš kad ja nešto tako, kad me zainteresuje ili čujem, onda odem pino na Google, pretražim, vidim iz raznih uglova o toj temi koja me zanima, ako me zanima, ali ne dozvoljavam sebe da mi ko truje dnevno političkim događajima, naslovima koji dobijemo svakodnevno iz medija. Ali si buntovnik od uvek? Pa je, imam ja tu imaš crtu, malo te crte. Da, apsolutno. Ta Hercegovka? Da, imam. Ja imam malo problem sa autoritetima, jer za mene ništa ne znači pozicija, ukoliko čovek koji je na toj poziciji meni nije autoritet. A jeli, svi mi vidimo da li je on pravi čovek za to ili ne. Ne pravi čovek u smislu, ne znam ja, u toj profesiji šta bi trebalo da bude, ali vidimo da li je on stručnjak ili ne. Ako je neko stručnjak, ako meni je autoritet, onda nikakav problem nije. A ako vidim da neko sedi na nekoj poziciji, odlučuje o nečemu, a da to nije dobio na način, nije to dobio na osnovu svog znanja, postignuća, onda imam žešći problem. Kakva si onda? Pa kao i obično, direktno, užasno. I... Jel te koštalo? Pa možda i jeste, ali ja ne razmišljam o tome zato što bi me više koštalo da sam ćutala nekim ljudima i da se nisam pobunila. Onda ne bi prosto cenila sebe. Ako ja ne cenim sebe, onda ja ne znam šta bi radila, mislim, ako ja ne bi stajala iza sebe i ne bi bila mirna pred sobom uveče kad legneš i kad razmišljaš, barem znaš da si pokušao i to nešto znači. E, dobro, sad, pošto smo pričali dok se nisu kao uključile kamere, u stvari da, vidiš ti tako to izgleda, kao kad su se uključile kamere, ja već odavno i ne znam kad su uključene kamere. Pa, da. Jel da? Kad si me ono pitala, prepostavljam da u jednom trenutku, jeste, ne znam. Jeste, da. A te kad pitam sad, za... nije ovo test. Da, ajde, ne. Nije ovo test, nego pre nego što smo i sele ovde, jel? Pričala si o jednoj stvari koja je postala, izgleda, dramatično rasprostranjena. A to je kad te ljudi pitaju kako si, kreće ozbiljan poremećaj. Ali ti kad si to izgovorila, ja se setila svojih situacija i potpuno mi je jasno da je to na svim meridijanima. Da, apsolutno. Da te neko pita kako si ti, kreneš, kaže, samo da ti kaže, i kreće, i samo tovare. I oni misle kao, oni te gledaju nekim novinama, gledaju te nekoj na televiziji, i oni misle, tebi je sve fantastično. I prosto nema ni potrebe da te pita šta radiš, vidim, dobro kako si, vidim, ti si fantastično, kod tebe je sve super, nego da ti kažem moj slučaj. I onda samo te tovare, onda nekad dođem kući, bukvalno ne mogu od tih sadržaja toksičnih da se izvučem. A šta nam se onda dogodilo? Znaš, nekada, možda i tada, nekim davnim vremenima koje nisu tako davna, ipak su to vremena iz neke naše mladosti, a mi nismo odavno matori, ako se to tako zove. Aha. E, znaš, bilo je toga. Hoću baš da čujem kako mislim, si. Mislim da je to ritam ono, kojim živimo i prenatrpani smo nekim informacijama i postali smo svi zbog toga i zbog tih
površnih raznih sadržaja i jureći za raznim stvarima, pogotovo recimo u Beogradu, da ljudi više nemaju vremena i pitaju te tako i više ne razmišljaju. Niko ne želi. Postali smo ono, Amerikanci, ono, u pogodnom smislu reči, u smislu da samo ako površno pitamo kako si, ne zanima me u stvari kako si, šta radiš. Ali ja opet imam nekako, to me ispašava neki mali krug velikih ljudi, znaš, što bih rekao Masimo. I ja sam vrlo koncentrisana tako na neku mikro svoju i tu me stvarno u tom krugu me i zanima kako su mi ti ljudi i kako sam ja i razmenjujemo. To je naj, jer je blisko, ne može čovjek da živi bez osjećanja bliskosti, pripadnosti, razmene i ja to imam. I prosto to baš negujem. I to je mnogo bitan razgovor. I, u ostalom, imaš tu razmjeru, imamo i sa publikom, u pozorištu, sad se desilo stvarno divna stvar, kad sam već pomislila da nema nikakvog smisla više ovo pozorište. Evo, desile su mi se dve predstave, Edip i Magbet, gde, evo, na Edipu, prvi put, kad smo ga počeli raditi, pitali su me šta misli, ko će to da gleda. Ja sam rekla, pa vjerovatno niko, ali kao radim to za svoju dušu. I na premijeri, sve što se dešava posle, to je takva katarza kroz koju ljudi prolaze i da vidite vi kako jedan običan čovek koji nije ni čuo za Edipa, jeste čuo za Edipa, ali ne zna suštinski koja je to priča, a zato što vidim po reakcijama kad, do kraja predstave kako se oni iznenađuju, a doživljavaju katarzu i gledaju je i 6.000 ljudi je recimo na listi čekanja jer žele da pogledaju tu predstavu. Vidite kako mi pocenjujemo u stvari drugog čoveka i kako pocenjujemo publiku nudeći im razna, da ne kažem, šta razne sumnjive sadržaje, plitke, jer mislimo da to oni hoće. A da si neko? Ne, kad si me zvala za ovu emisiju, ja razmišljam stvarno da sam ja neko, da sam ja neko, šta bi ja radila? Kažem sam neko, to znači da imaš neku kod nas političku moć, ili tako? To znači ja nikad neću biti neko. Znači, nikad, možda će sve, mogu samo da sanjam, ono, da, da. Ali ja kažem, i prvo, i sad počelo se, tako mi kažem, šta bi ja uradila? Prvo mi je padlo, prvo bi kao, ha, ne, grad, dobro, fasade bi. Mi imamo toliko malo tog lepog nekog kulturnog nasljeđa da nije razrušeno, da nije, i onda je, da nije stradalo raznim bombardovanjima. I toliko nemamo odnos prema tome i toliko su te mnoge stvari zapuštene. Toliko mi je meni to žao i krivo. Ja da sam neko, ja bih apsolutno znači, sredila sve fasade ovog grada i ne bi više dozvolila nijednu gradnju blizu reke. Imamo dve božanstvene, ovaj grad ima tako dve božanstvene reke i pošto smo sve ovo drugo ugušili ovako i onda barem da pustimo te reke nekako, da ih očistimo. To je, eto, to je odnos prema našoj zemlji. To je ljubav prema našoj zemlji. Koju muziku slušaš u kolima kad ideš u Trebinje? Ja, pa kako? Kad ideš u Trebinje? Kad idem u Trebinje. Ja sad ne smijem da ti kažem, kad idem u Trebinje, zato što, a pogotovo, evo treći ti samo jednu pesmu, kad prilazim već, deca znaju, već kad znači, prolazim tamo Gacko, ja volim Klape da slušam, znači, zato sam ti rekla ne, ali ima jedna pesma, tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da tujem.